priča je bila takva da ili će se udomiti oba dvoje ili se neće udomiti ni jedan. S obzirom da imam veliku kuću i veliko dvorište, odmah sam rekla da ću uzeti obojicu. Psi su došli prilično istraumatizirani. Bio im je stres vjerojatno od vožnje u autu do izlaska iz boksa, do novog okruženja, novih ljudi, jako velikog prostora, otvorenog prostora. Tako da tih prvih par dana je bilo dosta stresno. S obzirom da je bila ideja da oni budu vani, dvorište je veliko, skoro 500 kvadrata, imaju nove kućice, dvorište je potpuno ograđeno. Veselila sam se da će njih veseliti tako veliki prostor, jednim dijelom u šumi i sa puno livade. Međutim, oni od početka su bježali u kuću, našli su prostor u spavačoj sobi koji njima odgovara i uglavnom zbog nekakve svoje nesigurnosti od tamo zapravo jako rijetko izlaze. U Dumovcu su dobili ime Maro 1 i Maro 2. A mi ih iz milion da zovemo Mariki. I ljudi su me pitali da li ću im mijenjati ime, međutim oni se onako puno ne odazivaju na ime, a i kad ih zovem uglavnom trebamo obojicu u isto vrijeme, tako da će Mareki, ja kad zovem Mareki, onda ću ih navikavati da oboje dođu i to mislim da će funkcionirati. Oni su prilično veliki psi i često su ljudi za njih govorili da im nisu dovoljno lijepi, to je zapravo bio jedini argument koji se govori u Dumovcu zašto oni nisu te sve silne godine bili udomljeni. Međutim, prije par godina jedan od njih dvoje bio udomljen, ali je to bio takav stres i za ovog koji je bio udomljen i za ovog koji je ostao, pošto su oni jako vezani, da je na kraju taj pas bio vraćen natrag. Oni su dosta nesocijalizirani u smislu da nisu baš navikli da ih se mazi, da ih se četka. Sve im je nekako čudno i strano. Jako im je velik prostor i vidim da zbog toga osjećaju jako veliku nesigurnost ili zapravo nisu u ograđenom. Tako da keksići jako pomažu, nekakav blagi govor. I Koko koja je s nama ovdje, njima dosta pomaže jer vidim da im pristupa na jedan nježan način i oni se zapravo uz nju puno lakše mogu opustiti. Ona je mladi pas koja ima oko 2 godine. Mareki imaju 14, tako da vidi se po dinamici da je to potpuno drugačija priča. Ona voli skakat, grickat, trčat, oni su više pasivni psi. Međutim, vidim da toliko koliko su oni nju smirili, toliko je ona njih izmotivirala da budu mobilni, tako da mislim da će to biti jedna dobra kombinacija. Doživjela sam kritike zato što sam uzela tako stare pse koji su svih 14 godina zapravo proveli u Dumovcu. Ljudi su govorili da im je Dumovec dom koji oni poznaju i da bi zapravo trebali ostati tamo, da im je puno stresnije da ih od tamo uzmem nego da zapravo tamo do kraja života ostanu. Međutim, ne bi se s tim složila, ali vidim da već unatrag 14 dana koliko su kod mene, koliko su opušteni i koliko se vesele ljudima, mašu s repom kad dođem kući s posla i to je jedno veselje koje je neprocjenjivo. Svi psi koji su udomljeni, koji su ikad bili u azilu ili šinteraju su izrazito zahvalni psi i psi koji rade puno manje štete doma. Je li zahvalnost da ste ih uzeli iz tako lošeg ili ružnog mjesta, oni jednostavno su puno su mirni i ste zahvalnosti kao da vam više čuvaju vas i vaš prostor nego što će vam napraviti neku štetu. Iz čiste zahvalnosti da nisu više tamo i da ne žive u boksu su apsolutno najbolji psi koje sam mogla poželjeti.